Želimo da razgovaramo sa preduzetnicima i malim biznisima u Pirotu na dve teme. Prva tema jeste to koji su to problemi i izazovi vezano za potencijalne izvore finansiranja za početnike u poslovanju za male biznise, jer mislimo da trenutno u Srbiji je u tom pogledu situacija samo fokusirana na banki i na leasing kući, dok u razvijenom svetu postoje mnogi drugi izvori koji bi lako finansirali taj početak, kao što su venture fondovi, kao što su business angeli, kao što je mikrofinansiranje ili s druge strane crowdfunding. Tako da želimo da danas vidimo sa preduzetnicima kako su oni započeli svoje poslovanje, sa kojim poteškoćama se susreli i da li ono što postoji ne samo na zapadnoj zemlji, u okruženju i u Bugarskoj, u Sloveniji, i Hrvatskoj, i Rumuniji, da li su ovi drugi alternativni izvori finansiranja nešto što bi njima i svim onim budućim biznisima omogućili da brže pokrenu i prošire svoj biznis. I želimo, kao što smo obilazili 8 gradova u Srbiji, da i ovde sa juga Srbije iz Pirota čujemo mišljenje preduzetnika po toj temi. Mislim da je to jako bitno da ćemo se u narednom periodu sa USAID-om baviti upravo o tome da zagovaramo da naša država promeni svoju regulatornu politiku i kroz novo zakonsko rešenje omogući da i ovi drugi izvori budu prisutni u našem tržištu, što kažem nisu, pa zato možda imaju veze zašto imamo možda manji rast biznisa nego što i to imaju zemlje u regionu. S druge strane, spomenuli ste već, mi ćemo predstaviti jedan konkretan izvor finansiranja za preduzetnike, a to je onaj koji dolazi iz civilnog sektora, iz fondacije i nevladinih organizacija, i to je ono što radi program Pokrenje se za posao, koji sprovode neka i Filip Morris već 10 godina, i mogu da kažem da imamo jako uspešne preduzetničke priče u Pirotu i nadamo se da ćemo i ove godine imati inovativne biznise, kako u sektoru usluga, tako i u proizvodnji, kako oni koji pokreću, ali tako i oni koji proširuju svoje poslovanje, a sve zajednički ima za cilj da povećamo zaposlenost u Srbiji. Naravno da je nam uvek bitna Južna Srbija, gde jednostavno postoji, da kažemo, veći procent i devastiranih opština i privrednih subjekata, tako da želimo da postaknemo ovu pozitivnu priču. Ja to kažem da kroz jedan zajednički napor svih stakeholdera, koje sam već naveo, i grada Pirota i svi zajedno, imamo dobre preduzetničke priče, što je bitnije, ja ih volim da kažem zvezde preduzetništva, da imamo te neke pozitivne primere onih biznisa koji su otišli korak napred, napravili jednu stepenicu više i pružili jedan pozitivan primer za ceo preduzetnički ekosistem.